Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Over over. Ponovo i ponovo saznali smo da osnova Mesijinog poučavanja je bilo Božje carstvo. A kada govorimo o Božjem carstvu, onda mora da postoji i car. A mi znamo da taj car je Mesija. Ali pitanje koje se postavlja je ovo, ko je Mesija? I šta će Mesija učiniti? To jest, kako će on učiniti da to carstvo dođe? Šta će učiniti u tvom i u mom životu? Ta dva pitanja, ko je Mesija i šta će Mesija učiniti, su presudna i mi ćemo to naći, to jest, da možemo da sebe nađemo u Božije carstvo. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte zajedno sa mnom knjigu Evanđelju po Marku, poglavlje 8. Marko, 8. poglavlje. Danas ulazimo u drugu polovinu knjige Evanđelja po Marku, dolazimo do zaključka osmog poglavlja. I ono što je ovde važno je da vidimo kako započinjemo prvo, drugo i sve do ovoga dok le smo danas, osmo poglavlje, mi jednostavno ukazujemo na činjenicu da Ješua jeste Mesija. Mi vidimo u nekim njegovim poučavanjima, vidimo u mnogim čudima koje je učinio, izvesnim čudima koji ukazuju na to da je on zaista Mesija. Ali kada dođemo do ovog odlomka na kraju osmog poglavlja Evanđelja po Marku, tačno na pola puta, bez sumnje vidimo da postoji izjava da je Isus zaista Mesija. Kao što sam i rekao, to je samo pola pitanja. Jer znati ko je Mesija je divno. Ali, da li takođe razumemo delo Mesije? Šta je on uradio? Šta će uraditi? I kako će se to odnositi na vas, ne samo u ovom dobu, već za uvek. Dakle, pogledajte zajedno sa mnom. Ako biste želili, prvi stih našeg današnjeg odlomka, Evanđelje po Marku, osmo poglavlje, 27. stih. U ovoj izjavi koju ćemo videti u vezi sa Mesijom, Ješuom, kao pomazanikom Izraela, kao kralj, veoma je značajno to što se dogodilo. Ako biste me pitali gde bi trebalo da se održi ova izjava, ja bih rekao u Jerusalimu, ali to se nije dogodilo. Stih 27 kaže, i izađe Ješua sa učenicima u sela e, Cezarije, Cesarije Filipove. Sad, ovo ne trebamo da e, mešamo sa Cezarijom pored mora koje ćemo kasnije sresti u delima apostolskim. Cez, uh, e, uh, Cezarija Filipa nalazi se na Sevor Izrelu i po, na početku Golanske visoravi i obratite pažnje na to ime Cezarije Filipske. To jednostavno nije bilo samo jedno selo, to je bila e, grupa sela, a ime je odražavalo šta? Rimsko carstvo. Cesarija Filipska. E, a to mesto je, kao što ćemo i videti za nekoliko minuta, bilo je mesto koje je bilo poznato po idolopoklonstvu. Iako je bilo e, bio rimski kompleks, na ovom području je živelo mnogo jevreja. Jedna od stvari koja je važna u vezi ove lokacije je da je reka Banijas, koja je zaista jedna od glavnih pritoka koja se uliva u reku Jordan, tu je početak. Ta, to je izlazi iz zemlje na toj lokaciji. I pošto je voda toliko važna za život, ovo mesto je označeno kao, kao sjajno, kao veliki pokazatelj Božnijeg blagoslova. Jer voda samo je tekla sve vreme. I iz toga je označeno kao mesto za idolopoklonstvo. Sad ono što želim da vidite je ovo. Zar vama nije čudno što bi Mesija, sveti Izraelov, došao u neko mesto Cezariju Filipu da vidi tu izjavu, da da izjavu. Ali evo istine. Mesija je došao kako bi ljude oslobodio idolopoklonstvo. Promenio njihovu perspektivu i pokazao im istinu. Dakle, vrlo je prikladno Ako želite dovesti grešnike do pokajanja, idite k njima. I upravo zato je otišao u cesariju Filipu. A sad, šta još znamo u vezi ovog stiha? Pogledajmo ponovo, 27. stih. I na putu je počeo da postavlja vrlo važna pitanja svojim učenicima. Govorići, reč na grčkom je reč tina, sada to može da ima dva značenja, to može da znači ko ili možda znači šta. Na zapadu mi obično mislimo ovo ili ono, ali grčki um kao i hebrejski um može biti oba. Ne mora biti e, ili ovde ili onda, nego oba imaju ulogu. Dakle, svojim učenicima vrlo važno pitanje postavlja i kaže ko ljudi, sad zapamtimo nešto, Ješua jevrej. Svi učenici jevreji. I zato kada kaže ko ljudi, mi u knjizi Galatima znamo da jevrijski pojedinci uglavnom nisu imali udruženja, to jest nisu se udružili sa neznabošcima. Dakle, očigledno je ovde pitanje koje se odnosi na Izrael. Ko jevrijski narod misli da sam ja? I primetite kakav je odgovor, pređemo na 28. stih. A Oni mu rekoše, govoreći da Jovan krstitelj ili Ilija, a drugi rekoše ili jedan od proroka. Tako su neki mislili da je Jovan krstitelj, a neki su mislili da je Ilija, neki jedan od proroka. Znate, svi su imali nešto zajedničko. Šta? Svi su bili mrtvi. Ovaj stih nam nešto govori. Govorim nam mnogo o tome, gde je judejizam bio pre 2000 godina, a gde je danas i još uvek danas. E, ovde govore o onome što je na hebrejskom jeziku poznato kao Gipulej e, mechamot, e, na engleskom mi smo to mogli da nazovemo reinkarnaciju. Dakle, unutar judeizma pre 2000 godina bilo je vrlo jasno da je reinkarnacija deo njihove vere. Šta je tu problematično? Pa znamo da u hebrejskoj Bibliji nema dokaza o takvoj doktrini. U stvari znamo da je ovo jeres. U Svetom pismu znamo da Božija reč kaže da je čoveku određeno da jednom umre, a nakon toga dolazi sud. Ne postoji reinkarnacija, ne postoji drugi put i treći put i četvrti put kako judeizam poučava. Sve dok ta duša pojedinca ne popravi. Ta duša se neprestano vraća kroz zladičite ljude prema judeizmu, sve dok duša ne bude usavršena i zato judeizam uči svaki jevrejn ima deo u budućem veku u carstvu. Dakle, ova ideja izgubljenosti zapravo nije misao jevrejskog načina razmišljena. I to će biti veoma važno za razumevanje Petrovih reči za nekoliko minuta. Idemo dalje, stih 29. Pitao ih je, ko ljudi kažu da sam ja? Šta oni kažu o meni? A onda se okreće i sledeći stih 29. i pita ih, a vi? I naglasak je na vi, vama, mislići na učenike. Za ko, ka, ko vi kažete da sam ja? Verovatnost nas ne čudi što bi Petar bio prvi koji bi odgovorio na to pitanje. I zapazite šta on kaže. On kaže, ti si mešijah, pomazanik, Hristos, Hrist. Većina Biblija, ne sve, ali većina, ima dodatnu frazu, a to je sin Boži. Moje lično mišljenje je da je to u originalnom tekstu. Razlog zašto? Pa postoje neki dokazi da se u to veruje. Pre svega, Ako se osvrnemo na prvo poglavlje Evanđelja po Marku, nešto znamo, govori o početku Mesije i identifikuje ga kao Božijega sina. Isto tako mi znamo još nešto. Na kraju Markove knjige, kada je Mesija pred Sinendronom, stojeći pred prvosveštenikom Kajafom, postavlja mu pitanje. Kaže, reci mi istinu, jesi li ti sin svevišnjega ili, blaženog. Očigledno referenca na Boga. Na početku i na kraju Mesija je predstavljen kao Boži sin. Pa ne bi trebalo da nas čudi što ovde u sredini evanđelja još jedno Markovo evanđelje želi da naglasi Ješu, Mesiju, Božijega sina. Zanimljivo je šta Mesija kaže posle ovoga. Mislim, u jednom smislu, a to znamo i u drugom evanđelju, on je vrlo zadovoljan time što su došli do zaključka da je Šua, on je Mesija. Odgovorili su na pitanje ko je Mesija. Ali zapamtite, to je samo polovina pitanja. Također treba da razumemo šta, odnosno šta će Mesija učiniti. Šta će on doneti? Kako to da se odnosimo prema njemu i njegovom delu? I šta se dešava 30. stih? I upozorio ih. To je važna reč. Vrlo, vrlo jaka reč naglašava ono što će sada reći. Upozorava ih da bi trebalo, a sledeća reč opet može značiti jedno od dve stvari, to ne može značiti ništa ili nikoga i opet verujem da je oboje prikladno. Oboje je želja teksta, zapravo te dve reči upozorava da nikome ništa ne govore i ništa o tome šta je s njim ili o njemu, odnosno da je on Mesije. Zar to vama se ne čini neobično? Mislim, zašto Ješua ne bi želeo da učnici kažu svima o njemu? A odgovor je sledeći. Iako su znali ko, bili su kranje zbunjeni oko šta šta Mesija će učiniti. Vidite, njihov pogled na Mesiju je bio ukorenjen e, u sebičnim željama, ukorenjen u onome što su oni želeli. Želeli su da podrže Jošu kao kralja, onoga koji je trebalo da uvede to carstvo. Ali moramo da shvatimo da postoji proces da se dođe do tog carstva i da oni nisu želeli da imaju nikakve veze sa tim procesom. I šta se dešava? Pa hajde dalje da pogledamo 31. stih. Nakon što je ču, nakon što su čuli ko Mesija počinje da ih poučava. Ne govorite nikom ništa, bilo šta dok ne shvatite šta, to je šta je Mesija. 31. stih. I on je počeo njih o tome učiti. I tu je vrlo važna grčka reč delta epsilon iota, reč dei Ta reč iako je mala, ima veliki značaj. To znači nešto što je apsolutno neophodno za volju Božju. Dakle kada Mesija često koristi ovu reč, kada kaže ovu reč, "dej", to znači da je apsolutno Božja volja i ona se mora dogoditi. Sad ako je to slučaj, ko može da se sa time e, raspravlja, ko želi da se bori sa Bogom, ko želi da se suprostavi njegovoj nameri, planovima i volji, pa im kaže da je apsolutno neophodno da se nešto dogodi. A šta je to? Za sina čovečijeg. Sad ovde ponovo možemo videti u svetim spisima kako je Ješua povezan sa spasiocem Gospodom, učiteljem, isceliteljem, čudotvorcem i prorokom. Dakle, kako god tekst otkrio Mesio u datoj situaciji, ona ima značaj. E, a šta mi ovde vidimo, sin čoveči? Kakav je značaj tog izraza usput? Od svih pojmo, pojmova koje se koriste u spisima da bi se odnosile na Mesio, Ješu, Ješu je često birao ovu. Sin čoveči. Zašto? Pa u judeizmu postoji nekoliko različitih definicija značenja reči sin. Kada se koristi u ovom smislu, to znači sluga. Sluga čega? Sluga čoveku. On se odnosi na činjenicu da je Mesija, evo ovde šta? Da je Mesija došao da učini nešto, došao je da služi čovečanstvu. Kako? Nastavimo da čitamo i pogledajmo ponovo 31. stih. I počeo je da ih uči. Da je neophodno, apsolutno neophodno da sin čoveči, I sad želim ovo da, prove, da prevedem doslovno. Mnogo treba da pati. To je važno, jer naglasak se stavlja na reč mnogo. Na reči da će patiti zbog mnogih stvari, i ako jeste, to ne znači. Ali naglasak je na tome koliko će patiti. Dakle, prva stvar koju Mesija želi da ih nauči o svom pozivu, o svojoj ulozi, o onome što će Mesija što je mesija, što će, što, da postoji patnja i to se nije složilo sa njihovim dnevnim planom, to je sa njihovim planovima. Do ovih je do kakvog mesta Cezarija Filipa, mesno poznato po idolopoklonstvu. Ako danas odete tamo, možete tačno videti odakle ta voda izlazi iz zemlje. Jako teče. Možete videti e, iza nje pećinu i možete e, i mesto gde su oni pre 2000 godina na stavili ugravirali mesta da bi tamo stavili svoje idole i statue kako bi im se klanjali. Dakle na ovom mestu idolo poklonstva. Zašto? Budući da su učenici i na šta smo aludirali prošle nedelje, učenici su imali taj idolo poklonički duh. Ali ne budite prestrogi prema njima, jer i vi i ja imamo istu tendenciju. Šta je idolopoklonstvo? Idolopoklonstvo je kada je fokus na sebi, Ali kažete, to je religiozno, da. Puno puta koristimo religiju, okrenut ćemo se i manipulisati Božijom rečju kako bi ona rekla ono što želimo da kaže. Da bismo e, legitimirali svoje postupke, uverenje i planove. Tako da je možda veoma duhovno, možda ima i prave reči, ali ne i pravi značaj. Mesija im kaže da će mnogo patiti ali nastavimo da čitamo. I bit će odbačen od starešina prvosveštenika i književnik. Obratite pažnju na tu reč odbačen. Vrlo zanimljiva reč. To su zapravo dve grčke reči. Prva je apo, to je prefiks, a druga je akumizo. Dakle, akumizo je reč odakle dobijamo uh, uh, englesku, to je srpsku reč dokument, uh, i ova reč doslovno znači iznošenje dokaza. Ali kada ste uz taj prefiks prikačili, to znači uzeti ove dokaze i ostaviti ih po strani. Dakle, glavni sveštenici, starešine, knjiženici, koji su bili stručnjaci za biblijsko tumačenje, ostavili su po strani sve dokaze i šta? Da bi Mesija bio ubijen. Sad veoma je važno da vidimo da ta reč, taj glagol mora se ubiti zapravo u pasivnom na grčkom. Što znači da zbog nečega on je stavljen na smrt. A šta je to? Da e, rukovodstvo je ostavilo po strani dokaze istinu koja im je predočena, a oni su postavili po strani da bi njega mogli ubiti. Ali pogledajte posljednji deo ovog stiha. Ali nakon tri dana ustaćemo. To je važno. Ta fraza, posle tri dana. U judeizmu znamo da ste došli do do puna tri dana i započeli četvrti, ali ne računate kao četvrti dan dok se ne potpuno ne završi. Kada sam bio mlađi, trčao sam. Trčite prvi krug i započinjate drugi. Ali taj broj se ne okreće na dva dok ne završite. Ista stvar ovde. Mesija bio je u toj grobnici tri dana i tri noći. I trećeg dana vaskrsnuo je. I to je upravo ono što obećava. Ali vidimo iznova i iznova, iako je Ješuja više puta poučavao da će ići u Jerusalim na uh, pashu, da će biti od, uh, odbačen, izneveren, predato ruke uh, vođa i trećeg dana će šta? umreći i šta trećeg dana ponovo ustati, nisu čuli to vaskrsenje. Oni su se fokusirali samo na šta? Da će biti ubijen. Zašto je to? Pa teološki, oni nisu obraćali pažnju na uskrsnuće trećeg dana, jer vaskrsenje je sinomim, sinonim za carstvo. Problem je što nisu razmišljali o carstvu, a pitanje je da li vi razmišljate o carstvu. Da li je u prvom planu vaših misli Božije carstvo, da li razumete šta će vam biti potrebno da biste ušli u Božje carstvo? Šta se mora dogoditi? Pa odgovor je već rečen. Mesija mora mnogo da pati. Pređimo dalje na sledeći stih. Govorio je ove stvari. 32. stih nam govori kako je grčka reč koja ovde pojavljuje, znači otvoreno ili iskreno, znači jasno. U njegovoj izljavi nije bilo ničega dvosmisleno. Bilo je vrlo jasno da ide našta, da će mnogo patiti, ali trećeg dana ustati. A 32. stih kaže i očigledno, jasno, ovu reč je govorio. I šta se dešava? Pa ta fraza govorio, je u imperfect, to jeste u nesavršenom e, obliku, što znači da započinje, ali presečena, a prekinuta je ko je prekinuo Petar, 32. Govori nam da je Petar odgovar, e, odvuče u stranu i počeo da ga ukorava. Sada ćemo na, e, naći na ukor te reči za nekoliko minuta, ali postoji važna razlika. Što se tiče Petra, kaže da je počeo da ga kori a to znači proces. To jednostavno ne znači da on kaže ne. To znači da je počeo da se raspravlja i počinje da, da postavlja prema Petrovom shvatanju kako bi Mesija trebao biti. I mi vidimo vrlo, vrlo zanimljiv ishod za taj stih 33. Ali, to je važna reč, Znači, za razliku od onoga što Petar radi, sada shvatam da mnogi Biblije jednostavno prevode kao reč i, ali to je suprotno za razliku od onoga što je Petar govorio, šta se dešava. Pa Ješua se okreće i ponovo. Ova reč okreće je u pasivu. Zbog njega se okrenu. Zašto? Pa šta piše? I okreće se i vidi učenike. Vidite Petar, On je javno prekorio Mesiju. Stoga je Jušua videći to, takođe morao da postavi stvari pred učenike da će tačno znati kakav je Petrov stav, njegova perspektiva u šta veruje i odakle to potiče. A odakle potiče? Pa šta je Mesija rekao Petru? Kaže dve stvari. I ovde opet puno puta pokušavamo da očistimo e, doslovno tekst tako da ga bolje razumemo. Za nas to ima smisla, ali razgovarali smo mnogo puta, ne bismo to smeli da radimo. Kaže, u osnovi odlazi, tada on kaže, stani iza mene, to jest e, odlazi od mene, Sotona. A ta izraz, ide od mene, pojavit će se za nekoliko minuta. Kaže, idi od mene, Sotona. Nema sumnje da Petra u njegovoj perspektivi ne razume njegove reči i upoređuje se s onim što ispunjava njegove, to jest ispunjava planove Sotone. Na kraju stiha kaže nešto što je vrlo zabrinjavajuće, vrlo, vrlo problematično. Jer kaže Petru, jer ne misliš na stvari Božije, nego na stvari ljudske. Dakle, Na drugi način možemo da shvatimo to ovako. Razmišljate ne kao Bog, nego razmišljate kao čovjek. Šta je Petar? Pa on je čovjek. Mislim da sam pas razmišljao bi kao pas, da sam konj razmišljao bi kao konj, ali pošto sam čovjek, mislim kao čovjek. To je problematično, apsolutno problematično. Mi ne možemo razmišljati kao ljudi. I zato sve to pismo kaže, ako je neko u Mesiji, on postaje novo stvorenje. Ja u ovom izvornom stanju, umrljan grehom, svojim umom, bez obzira na to koliko сте ste inteligentni, koliko ste obrazovani, ako mislite kao čovjek, šta ćete raditi? Ispunjavat ćete pravce i putanje i volju Sotone. I zato nam Pavle u, u Rimljanima 12. poglavlju kaže, da mi moramo biti preobraženi. I ovde opet većina Biblija kaže obnovljenje svoga uma. Ne kaže se to u originalnom tekstu, nego kaže pomoću obnovljenog uma. Vidite, ne govori se o novom poboljšanom men, mene, nego govori o novom stvorenju. Ne da ja prolazim kroz proces, postajem apsolu, nego postajem apsolutno nov, regenerisan. Um koji moram da koristim više nije moj um, već Mesijin um koji je usađen u mene. I zato je toliko važno da razumemo kada e, Mesija kaže da ne mislite na stvari Božji, već na stvari čoveči, da to postavim na drugačiji način. Kada razmišljamo o ljudskim stvarima, mi vežbamo i delopoklonstvo. To jest, praktikujemo ga. Sada krenimo dalje 34. stih. Ješuo se okreće gomili, I on počinje da podučava. Počinje da podučava ljude zajedno sa njegovim učenicima i kaže im, ako neko želi da mene sledi, opet ista ona fraza, da ide za mnom, to je naglašeno, da, da me sledi. Ako neko želi da sledi Mesiju, šta kaže? Da mora da se odrekne sebe i uzme svoj krst i zatim krene za mno. Ova reč, poricanje ili odricanje, živeti život odricanja samog sebe je potpuno suprotno idolopoklonstvu. Idolopoklonstvo je sve o tome kako se zadoljavati moje potrebe. Dalje on kaže, jer ako neko želi da spasi život izgubićeg, paradoksalno je, i zato nam u našem e, racionalnom umu e, mi uvek propustimo ovo. Ako neko hoće da spasi život, izgubit će ga. Ali onaj ko ga izgubi, mene radi, evanđelja radi, doslovno kaže, zbog mene je evanđelja. Zašto je to tako važno? Jer ovaj stih ujedinjuje evanđelje i mesiju kao jedno. Konačno, zaključuje u ovom odeljku i kaže u 36. stihu šta, šta čoveku koristi, jer bi trebalo da profitira, to jest da zadobije čitav svet ako izgubi svoj život. Jer šta čovek može da da u zamenu za svoju dušu? Tako da smo u vrlo e, sumnjivoj poziciji, ne možemo se pokrenuti da se održimo i uđemo u carstvo. Tek kada pustimo sve što nas čini ono što jesmo. Naša volja, naša želja, kada se suprostavimo tom prirodnom osjećaju da sačuvamo sebe, kada to pustimo, zašto? Kome? Mesiji i evanđelj. I evanđelje koje govori o, o, odricanju evanđelje sramote i patinje i smrti. Tek kada se uhvatimo za to što simbolizuje krst, naći ćemo život. I na kraju konačno kaže i završit ćemo sa ovom izjavom. Jer ko se postidi mene, i moje reči u ovoj preljubovoj i e, grešnoj generaciji, i ja ću se njega postideti kada dođem sa, u očevoj slavi sa svetim anđelim. I ovde je ključ, slavu moga oca. To će biti izraženo kada? U Carstvu Bože. I, e, isteklo nam je vreme do sledeće nedelje kada nastavljamo dalje evanđelje po Marku u devetom poglavlju. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka gospod blagoslovi vas u našem mesiju dok dokodate sa njim Shalom iz Izraela